Zdravo ljudi. Zbog okolnosti koje su van moje kontrole, izgleda mi kao da ću morati da prekinem da snimam. U ovom videu ću vam pokazati moju uobičajenu jutarnju rutinu. U zavisnosti šta radim prethodni dan i dokoliko kasno ostanem budan, se i sledeći dan budim ranije ili kasnije, jel tako? Vidjet ćete, ovih dana je malo oblačnije bilo. Ali ajde da uđemo u video i da vidimo šta ja to zanimljivo radim svakog dana. U fizičkom treningu, kao i generalno u životu, je veoma bitno biti fleksibilan, izdržljiv i snažan kako bi disciplinovano istrajao ka svome cilju, bez obzira kakvi su uslovi na terenu, uz što manje povreda. Disciplina i kontinuitet kroz godine i decenije je ključ svakog uspeha. Moj fizički trening, odnosno fizičko vežbanje, traje malo duže, u proseku između 2,5 do 3,5 sata, ali ja fizički treniram samo 3 puta nedeljno. Našao sam neki svoj balans ovde. Ledene kupke radim 3 do 5 puta nedeljno, a svakodnevno radim molitvu, odnosno afirmacije zahvalnosti, jel tako, uglavnom, oko 10 minuta. Vežbe disanja između 15 do 20 minuta. Ponekad su to pranajama vežbe disanja iz joge ili qigong iz daoizma. I meditaciju, znači molitvu, vežbe disanja i meditaciju radim svaki dan, gde meditiramo u proseku 20 minuta. Sledi video pranajama vežbi disanja koje radim. Ove vežbe disanja, bar meni, se zasnivaju na držanju daha na izdisaju. To ćete videti, to je svaki put gde me vidite da uvlačim svoj stomak. Lajkuj i zaprati moj kanal da redovno bivaš obavešten ili obaveštena o svakom novom zanimljivom videu koji pravim. Moje fizičko vežbanje, odnosno trening, podrazumeva 3 različita dela. Kardio vežbanje, odnosno trčanje, vežbe snage sa tegovima ili na šipkama za zgibove, propadanje, sklekovi, trbušnjaci i slično.
i naravno joga. Posle svega toga, posle ledene kupke takođe, uradim između pola sata do sat i 15 minuta joge. Dakle, moj uobičajeni dan kada treniram izgleda tako što prvo se probudim, uradim 10 minuta molitve, nakon toga izađem napolje, uradim vežbe disanja tu na svom lepom kanalu, popnem se gore, uradim vežbe snage sa tegovima prvo i onda izađem napolje, odem na trčanje, vidjet ćete, uglavnom treniram sa prslukom sa tegovima i trčanje podrazumeva ne samo prosječnog intenziteta trčanja, nego uradim 12 sprintova, svaki sprint otprilike po 10 sekundi. I onda između tih sprintova odem na šipke, to ćete videti, i tu radim druge vežbe snage. I onda trčanje nazad do kuće, uskačem u led, prosječna ledena kupka mi je oko 3 minuta i nakon toga izlazim napolje opet na vrelinu i radim jogu na travi, opet na svome kanalu. I završam tako što se popnem gore i uradim svoju meditaciju. Uživajte u ovom videu. Ovo su ti tegovi koje koristim za trening u kući pre nego što izađem napolje na trčanje. I svaki od ovih ima oko 30 funti, što je oko 14 kilograma, sa svim ovim tegovima na sebi, naravno. 14. Za mene je to sasvim dovoljno. A i moj fokus nije toliko da se napucavam nešto, da preterujem sa vežbama snage. Moj glavni fokus je holističko zdravlje, da budem zdrav, da budem snažan, izdržljiv i naravno da se sporo diše. Sporo, smireno i energija, naravno. Neke od vežbi snage radim više puta, neke uradim samo jednom, u zavisnosti od dana, zavisi kako se osjećam, zavisi od više faktora. I neću da stvarno ove video činim dužim nego što bi to možda trebalo da bude, tako da ću vam snimiti svaku od ovih vežbi samo jednom. I vidjet ćete da moja namera u svemu, ali takođe i u treniranju, je da dišem samo kroz nos, što sporije, i da sam što prisutniji svom telu, da obraćam pažnju na svoje telo, na svoje mišiće, kako se kreću. I trenutno sve svoje vežbe radim sporije, kako bih mogao da osetim što više kako se krećem, odnosno kako moji mišići reaguju na trening. Ovo su patike koje koristim za trčanje. Vidite, šire su malo napred, gde su prsti na stopalima. O ovome sam krenuo više da razmišljam u prethodnih par godina,
koliko zapravo naša obuća nama suzbija prste na vrhu stopala i to nikako nije dobro, tako da sve češće gledam da hodam bos, naravno bos po prirodi, jel tako, po travi, na plaži i slično. Evo, to je taj moj prsluk sa tegovima. Interesantno je što se zove Mir. I ovaj jedan teg ima 3 funte, 3 pounds. To je malo manje od kilogram i po. I ja inače stavim 4 ili 5, sad sam češće krenuo da stavljam 5 ovih. I onda zajedno sa ovim prslukom koji je sam 3 funte, bude oko 18 funti, odnosno malo manje od 9 kila, od 8 do 9 kila. A danas ću da stavim 4, malo lakši trening da bude, s obzirom da ću dosta pričati, jel tako? Idemo da treniramo. Evo, počela je i kiša da pada, nema veze. Malo veći izazov u treningu, iako bi neki rekli da to rashlađuje, i slažem se s time. Samo se nadam da će moj telefon da izdrži, da se neće otopiti. Evo, stigao sam na plažu. Kao što rekoh, oblačno i kišovito ovih dana. Ali stvarno prijatno hladnije nego kad je sunčano. Tako da, definitivno mi je ovo jedan od lakših treninga koji sam odradio, iako nosam telefon sa sobom. Baš mi je prijatno i uživam baš da snimam ove videe. A mi nastavljamo dalje trčanjem uz plažu. Da je neki drugi dan možda bi trčao na plaži, ponekad se skinem bos i trčim na plaži. Ali sada ovo kada je sve mokro, pesak, nije baš najbolja kombinacija. Tako da nastavljam niz plažu ovim šetalištem, da vam pokažem gde radim ostatak svoje vežbe snage i sprinteve. Koliko god da žurim, kad god naletim na neko divno cveće koje lepo miriše, uvek stanem da pomirišem. A, ljudi, koliko divnog mirišljavog cveća ima. Bukvalno gde god da odem. Nastavljamo dalje. Dok kiša nastavlja da pada. Evo, stigao sam do mesta gde treniram, radim vežbe snage, sad ćete vidjeti. Za mene je sasvim normalno da treniram napolju dok pada kiša, nemojte ovo da vas zbunjuje. Iako teretane stvarno nisu
skupe, ono tipa $20-30 mesečno. Meni je mnogo lepše da... Moja teorija je, meni je mnogo bolje i zdravije da u harmoniji sa elementima, odnosno u harmoniji s prirodom napolju, kako god da je, vruće, hladno. Ja sam istreniran, naravno ovo nikome ne savjetujem ljudima koji su lošijeg zdravlja. Ja sam veoma dobro istreniran, tako da ja mogu da podnesem ove neke vremenske prilike. I sad ću da vam pokažem sprinteve. Sprinteve inače radim u 2 odvojene serije, 6 sprinteva po oko 10-12 sekundi. Snimit ću vam samo jednu seriju od 6, jer mislim da je to sasvim dovoljno. Jedna možda zanimljivost vezano za moj prsluk sa tegovima je da ja pre nego što sam kupio ovu opremu, ja sam trčao bez majice napolje na suncu. I kad sam nabavio prsluk, i dalje sam trenirao bez majice, samo stavim prsluk na golo telo. Nikako to ne savjetujem, ljudi. Krenulo da mi cepa kožu, napred, nazad. Zato sam krenuo opet da nosim majicu. Odnosno krenuo da nosim majicu ispod prsluka. Sada je vreme za vežbe snage na ovim šipkama. Ljudi, zbog okolnosti koje su van moje kontrole, izgleda mi kao da ću morati da prekinem da snimam. Ja ću naravno da nastavim da treniram, ali iz iskustva znam da telefon, ukoliko ga izložiš većoj nekoj kiši ili vlažnosti, on crkne, tako da... Idemo dalje! U međuvremenu je prestala pada jaka kiša, ali zato krenuo da duva straobalan vetar. Nadam se da možda me čujete ovde.
pokažem malo. Čim malo duže i malo jače pada kiša, bukvalno poplava. Evo, krenuo sam nekom interesantnom zelenom prečicom ovde. Baš lepo. Inače, ja ovako kad trčim, ne uključujući sprintove, trčim između 3 do 5 milja. To ti je oko 5 do 8 kilometara, je li tako? Opa, vid poplave. Kako god da okrenem, danas ću biti mokar. Možda je bolje da su ljudi čamcem krenuli. Evo još jedno drvo manga. Ja uvek volim da stanem kod ovih predivnih i generalno kod svih ostalih biljaka, odnosno drveća, tropskog voća. Zbog mirisa, a i zbog samog voća. Jer kao što vidimo ovde, ja sam nagrađen veoma, veoma zrelim mangom. Ovaj je spreman. Ovaj je juče bio spreman da se jede. Ali lepo miriše, ljudi. Blagoslov. Opet sam u tom svom lepom kraju. Mislim, stvarno, koliko je meni lepo ovde, ljudi. Koliko bi voleo da možete da pomirišete i da osetite mirise ovih divnih ovde biljaka i drveća. Mislim, stvarno. Baš sam zadovoljan ovde. Evo da vidite čime se neki ljudi bave. Evo ga. Roze, automobili, roze. Lamborghini Huracan, roze Lamborghini Urus i roze McLaren. Mislim, sad da vam kažem, očigledno je da neki ljudi baš imaju puno para. Lična dostava rozih super automobila. Da, i ne zaboravimo roze Bentley. To. I nisam jedini koji je zadivljen. Danas sam takođe blagoslovljen
raznoraznim utiscima sa svog redovnog treninga. Malo sam hteo da pokažem vama kako možda naletite na iznenađenja ovde na Miami Beachu. Sada idemo, dok i dalje sipi kiša, idem gore u svoj apartman da radim ledenu kupku, uskačem u led i nakon toga radimo jogu i završavamo sa meditacijom. Svaki put posle treninga ja dođem ovde i malo se bućnem. Kako za ledenu kupku, ljudi, tako i za moj trening. Nikome ovo ne preporučujem bez da se prvo konsultuje sa doktorom. I ako ti doktor kaže da možeš da se baviš ovim stvarima, onda je okej. Jer, na primjer, ledena kupka, ukoliko nemaš jako srce i ukoliko ne dišeš kako treba, ukoliko nisi fizički odnosno na nekom većem nivou, može srce da ti stane i može da se dogodi srčani napad i može da se umre. Tako da, sa bitnim razlogom ovo govorim. Ljudi, kako je ovo meni unapredilo kvalitet života, evo. Pretpostavljam da su neki od vas čuli za ogromne benefite, odnosno koristi od ne samo ledene kupke, nego hladnog duša. To je nešto što bi svakome savjetovao. Svako jutro, nakon svog uobičajenog toplog duša, okrenite bar na 30 sekundi na najhladniju vodu i gledajte da su vam usta zatvorena i da ravnomerno dišete kroz nos i da kontrolišete svoje disanje, da kad god poželite da otvorite usta, zatvorite i nastavite ravnomerno da dišete sporo kroz nos. Kakva kombinacija komfora i nekomfora je ovo. Kakva meditacija, ljudi. Hteo sam da vam malo ispričam o mojoj istoriji sa fizičkim treningom, odnosno zašto ja treniram. Moja glavna namera nije sa treningom da ja
izgledam napucano, da imam veliku masu, da budem nešto posebno izdefinisan. Mislim, vidite, volim ponekad da uživam možda malo više u hrani nego što bi trebalo. Moja glavna namera sa treningom je da budem zdrav, snažan, izdržljiv i fleksibilan. Od svih mojih aktivnosti u mojoj jutarnjoj rutini, fizički trening je nešto što radim najduže od svega ostalog. Hvala Bogu, kao mali sam uvek trenirao sportove i onda sam u određenom periodu prestao sa sportovima, tamo meni se čini u srednjoj školi, i krenuo sam da treniram sam sa sobom. I mislim da, iako ja uvek govorim da su vežbe disanja po meni najbitnija vežba holističkog zdravlja, odmah tu sa vežbama disanja je fizički trening. Po meni je jako bitno, pogotovo za nas mlađe ljude, da se intenzivno znojimo redovno, više puta nedeljno. Jako je bitno praviti pauze od treninga, ali je bitno redovno da se radi tokom godina. I trening naravno je veoma zdrav za telo, na više različitih načina, stvarno, ne samo za telo, za čitavo biće. Ali šta sam hteo da kažem je, meni bar lično, izgleda mi kao da svi mi ljudi ponekad imamo bolje, ponekad lošije dane. Ponekad preispitujemo možda malo previše neke svoje poteze ili neke svoje navike. Po meni, preispitivanje i sumnja je veoma zdrava stvar i prirodna stvar, ukoliko se ne preteruje, naravno. Ali meni jako puno pomaže fizički trening sa ovime. Znači, za vreme onih najtežih dana, kada stvarno mi sve izgleda kao da mi ništa ne ide, kao da ništa ne valja, odradim fizički trening i uvek mi je bolje posle toga. Znači, preispitujem sve što radim, ali uvek znam da, naravno, pored ostalih mojih vežbi disanja i svega ostalog što ste videli u ovom videu, uvek znam da fizički trening je nešto što treba da uradim. Znači, nikad ne sumnjam da je fizički trening nešto što ne treba da uradim. Tako da, eto, nadam se da sam vas malo motivisao da se i vi pokrenete, da krenete se bavite ili da nastavite da trenirate i da ćete da budete lep primer svojoj porodici i svom okruženju i da na njih pozitivno utičete da se i oni bave nekom fizičkom aktivnošću. Jer moja namera, kako sa ovim videom, tako generalno i ne samo ovim mojim YouTube kanalom, nego i svim mojim platformama na internetu, moja glavna namera je da utičem pozitivno na ljude, da se vrate sebi i da, bivajući dobar primer, pomažu sebi, pomažu drugima i da kreiramo lepši svet za naše buduće naraštaje. Naravno, prvo za nas i kroz kreiranje lepšeg sveta za nas, takođe za buduće naraštaje. Hvala vam što ste izdvojili svoje vreme da pogledate ovaj moj video. Nadam se da ste uživali, naučili nešto novo i da sam vas motivisao da ili počnete ili nastavite sa nekim od ovih korisnih aktivnosti. Mir, ljubav i uzdravlje.